Demobilisani borac na birovu, malo sam sad narušenog zdravlja, nije malo više, ima malo ove socijale, eto to od skoro. To kad se sabere izađe 120 maraka mjesečno, ali to nije redovno, odmah da se zna. A toga živim, eto, ništa više. Pa šta kuća je starija od mene. Loše krove, loša stolarija, sve loše staro, ali eto koliko mogu održavam. Banje sam eto pokušala da napravim, dogradila nešto i nisam mogla dalje. Stala, eto, to je to. Mi u Centru za socijalni rad na osnovu prijava koje smo dobili smo u stvari napravili kriterije za odabir krajnjih korisnika. Jedan od kriterija je bio broj članova domaćinstva, da li porodice imaju osobe sa invaliditetom i da li su ranije koristili neke donacije, kao i broj malodobne djece koja su na redovnom školovanju. Prilikom odabira smo koristili podatke iz baza Centra za socijalni rad, koje moram priznati da su nam bile u većini slučajeva odlučujuće za donošenje donacija. Ja sam Ivanka Stanč, imam 59 godina. Radila sam do rata, od rata više ne radim. Imam neku invalidninu 80 maraka, od toga živim. Imam sina i nevjestu, jedno unuče. Tu smo. Evo vidite sam kakva je kuća, što kažu. Najgori je problem krova, ali eto dobila sam bare vrata i banju. Pa ne znam, eto što kažu, živim ovdje na Rajčevcu, u Varešu. Već 2 godine kako je mama umrla, nemam nikakvih primanja, gotovo sam ti 80 maraka. Dok je mama bila živa, živjela sam od njene penzije i s njom živo. Tako da sad, stvarno mi je teško. Kičma, moje živci sve je otišlo, imam šećer, inzulin, primam 3 put na dan. Siofor, ne znam eto što da kažem. Teško baš, ali eto mora se živjeti, ne može živjeti u zemlju i to je to što je najgore. Ni oni nigdje ne rade. Bio je počeo malo razgovor u Ponikvi i to valjda stalo i sad ništa od toga. Što kažu, 4 nas je na ti 80 maraka, a režije gotovo dođu 60-70 maraka. Tako da, ako ti ko šta dadne i pomogne, da mi nije sestre ne bi mogla ni živjeti. Što kažu, a i u nje samo čovjek radi. Tako da, ne znam šta bi rekla više, stvarno. Počeli smo sa radom u martu mjesecu, kao što su predavali aplikacione liste. Od njih 100 smo krenuli april, maj obilaziti i izabrali smo ih negdje oko 18 uz pomoć socijalne službe i ispred općine Varaš. Zovem se Enes Krujezi, mjesto Vareš Majdan, ulica Metalska 32. Ovo u vezi vaše donacije, živim sa suprugom koja boli od karcinoma dojke. 5 godina se već borim sa njom. Od 96. godine se ja ganjam za donaciju kuće. Krov sam uradio, sanirao, imao sam rakijski kazan. Morao sam njega prodati da bi kuću prekrio. Granata mi je Biškiću pukla. I evo sad, zahvaljujući Francuskoj, to je nevladnoj organizaciji, varem solariju da mi regulšu to, da mi odradi banju rad nje, rad kupanja. Banja isto, sve je provaljeno unutra. Kao što ste već snimali, ima sve snimak i želio bih da se zahvalim svim dobrim ljudima koji su nam pomogli. Za izvođenje radova smo angažovali 2 firme. Prva firma je Naha DOO koja se nalazi u Dabravinama i oni su nam odradili posao stolarije, izmjena prozora i vrata. A druga firma je javno komunalno preduzeće i oni su odradili sve ostale radove. Radovi su nam već pred kraj, nadamo se za 10 dana da će se sve završiti. Ja sam Zafer Kamenjac, znači direktor komunalnog preduzeća Vareš i naše preduzeće se bavi snabdijevanjem vodom, odvodnja otpada i kad govorimo o snabdijevanju vodom, tu je obuhvaćen i grad i sela. I treća djelatnost je niskogradnja, znači
sanacija objekata, izgradnja puteva, održavanje i tako dalje. Znači, mi smo kao firma Naha d.o.o. Vareš na lokalitetu Dabravina u opštini Vareš uradili građevinsku stolariju unutrašnju i vanjsku, znači prozore, vrata, ulazna vrata za potrebe po narudžbi Alterplala koji je implementirao projekat na području opštine Vareš. Zahvalni smo implementatoru da je izabrao nas kao dobavljača na ovom projektu i mislim da su korisnici zadovoljni kvalitetom naših proizvoda. Sa ovom organizacijom smo imali veoma dobru saradnju. Mislim da smo svi članovi komisije imali jedinstvene stavove prilikom dodjele donacija. Zaista nismo imali nikakvih poteškoća s tim da je ostalo korisnika koji nisu mogli da budu obuhvaćeni. Mi se iskreno nadamo da će oni u nekom narednom periodu moći da dobiju donacije, s tim da se mi nadamo da ćemo imati dalje saradnju sa ovom organizacijom na sličan način kao što smo to radili i do sada. Alors aujourd'hui, en 2018, la Fondation Abbé Pierre, c'est en France qu'elle a surtout son action. Elle a son siège à Paris. Il y a 150 salariés à la Fondation Abbé Pierre et 250 bénévoles. L'action de la Fondation Abbé Pierre tourne essentiellement sur le logement. Et donc nous travaillons en France pour l'accès au logement des défavorisés. Nous sommes également intervenants très fortement sur les personnes à la rue et également les personnes sans papier. Ce sont nos actions principales. Suradnja sa Alterplalom općine Vareš je zaista po meni, ali vjerojatno i sa druge strane očekujem da su zadovoljni sa suradnjom i naravno općina Vareš pokazuje spremnost za sve projekte koji idu u svrhu dobrobiti građana, da podržava, da i na jedan način sudjeluje u tim programima i naravno u situaciji u kojoj se nalazi Varaždin nije to sve baš tako lako, ali svjesni smo da potrebe građana su zaista velike i mi svakodnevno radimo upravo iz neke te dijela potreba socijalni i bilo koji drugi i naravno kad imamo partnere koji u tome učestvuju da nam olakšavaju taj put i da koliko toliko građani koji su u socijalnoj nekoj drugoj potrebi da minimalnim uvjetima stambenog zbrinjavanja, posebno kad se radi o najpotrebnijim stvarima, to su uglavnom sanitarni čvorovi, znači kupališta ili nešto drugo, koji danas jednostavno nije moguće živjeti. Nous soutenons les associations qui travaillent également en France sur les logements très sociaux. Et donc, nous apportons des financements à ces associations qui construisent des logements très sociaux. À titre d'exemple, sur 2017, c'était environ 900 logements. Et nous avons également une action très importante de plaidoyer concernant donc la dénonciation auprès des pouvoirs publics pour le logement des défavorisés. Alors la Fondation Abbé Pierre, elle intervient sur 4 continents, à part la France, puisque là, on donne à peu près 10% de ce qu'on collecte à l'action internationale. Donc avec un budget de 2,5 millions, 3 millions d'euros par an, ça nous permet de soutenir une vingtaine de projets dans à peu près aussi une vingtaine de pays sur ces 4 continents. En ce qui concerne la Bosnie, la Fondation Abbé Pierre, étant membre du mouvement Emmaüs, on a toujours été présent depuis les années 92-90. Il y a eu des envois de convois humanitaires. Après, il y a eu de l'aide au niveau des camps. Et puis petit à petit, maintenant, on en est à un stade où on travaille sur des projets un peu économiques, touristiques, et puis aussi de l'amélioration de l'habitat. Pour nous, soutenir la Bosnie, c'est toujours important. Ça fait partie en Europe des endroits à soutenir. Il y a encore des populations très vulnérables. Donc on maintient notre aide. Meni je iskreno drago da sam ja mogla da učestvujem u ovom projektu. Drago mi je prije svega zbog korisnika koji su dobili donacije, kojima je uvelike poboljšan kvalitet života u porodicama,
koji su riješili stambene probleme koji oni nisu mogli iz svojih vlastitih sredstava nikako da riješe, da poboljšaju svoje uslove života. I nadam se da će naši građani koji budu imali sreću da su prošli, a mislim da su izabrani baš oni koji su pravi i koji su zaista u najtežoj situaciji, da će i oni biti zadovoljni